Pozdrav sve ljudi, dobrodošli u moju novu epizodu. U današnjem klipu ćemo gledati... Nastavljamo opet sa gledanjem ovih horora filmova. Danas ćemo gledati... Da sjebemo usta. Pozovi me jedan. Ajmo mi da počnemo. Da uđemo. Pozovi me dva. Ama pozovi me jedan. Znaš kako je strašno. Ama nije ništa, ona na kraju, ma bježi tamo. Ma bježi, bro. Onda htjela da snimam na kompjuter. Aha. Prvo ga doćeraj sa selu. On plest. Joj, pa muđe je snimao. A jebi ga. Koji je on? Prijatelj je 6 minuta. 3! Jel? Pojma nema koji je. Ajmo mi da gledamo Pozovi me jedan. Ćao brani ljudi, u novu epizodu. Danas ćemo snimati GTA 5 trke. Idemo odmah sa na... Stvarno neću. Evo ljudi, izvinite zbog ovoga. Neka boj. Kalme. Kalme na engleskom. Tako piše. Jao, sad smo pili kola. Pa i mi smo sad smo pili. O Bože, sad. Svi su opsanuti kolama! A neka. Evo ga ljudi. Ja kad uđem u YouTube i krenem da snimam, onda mi nešto krene da koči. I onda ne može. Sad može. Jebote. Šta se čulo? Šta ga? Što trpeli svjetlo? Trpnem ti ga sestri. Da Bog da. Joj, kuća sa spratom. To me nervira. Pa i mi imamo sprat. Dobro, ovo je drugačije. Pogledaj one stolice, čumene stolice. Ne merdevine to. Ajde do mene da gledam neki film, da već neki horor. Stvarno? Pa da. Ajde, sad ću da pozovem ove pa ćemo da dođemo za 5 minuta kod tebe. Odlično, ajde da vidimo. Ajde, čao. Na našem. Uđite! Vidi društva. Srbije. Koliko je malo to više. Ali gasi ovo sranje, mnogo je ružno, brate. Smorilo. Zovemo onda neki pički. Koje će ti pičke da zoveš? Šta zoveš? Krivu Mariju? Šta? Ovdje ti je i muđe. Okej, ljudi, ovo vam sad malo zastrašilo. Kladili smo se oko kole, a da je ima on... Ne vjerujem. Ajde više oči Evo. Ajmo. Ovo me sad malo zastrašilo. Idemo. Jes gledaš ko... Sreće. I odmah pored kupat. Jebol te život. Šta će sad? Ne!
Jebote, život. Ako ovo uradi... Krvava Marija. Krvava Marija. Krvava Marija. Ujebote, život. Šta je ovo? Nemoj da me zajebavate! Si dobro, matori? Jebote. Ajde, bez, idemo kući. Ajde, evo me zajebavaš. Jebote! Ujebote, život, Aleksa. Pi. Šta je ovo? Sam rekao se ne kopirate s ovim. Da li ste normalni, pri? Šta je to, jebote? Šta se bre koji kurac ovde dešava? Vidio ste on je na ogledalu. Aj sad ko uđe u kupatlo. Nije niko bio na ogledu. Jeste. Ujebote. Ljudi, aj ostavite, lajkujte, šerajte, subscribeujte, komentarišite, vidimo se vrlo uskoro, vidimo se.